Bok! Ja sam Marija. Ja Stjepan. Danas ćemo raditi Blindfold Makeup Challenge. To je igra u kojoj ćemo šmikati jedno drugo s povezom na očima. Pa krenimo! Ja mislim da je ovo tu prekrasno. Baš se vide neka tona mi boja na bijelo. I tako. Evo, nadamo se da smo vas malo nasmijali. To je sve u ovome za kraj za ovog videa. I pozdravlja vas Marija I Stjepan.